Zdravo dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u moj studio ponovo. Ovdje snimam hol, mini ili manji hol, kako god ga nazvali. Želela sam da vam pokažem definitivno neke stvari zato što su interesantne i zato što mislim da ih vredi pokazati. Kao što rekoh, nema mnogo, imam ovako nešto što sam kupila ovih dana, nešto smo kupili bukvalno malo pre zato što smo se vratili iz Novog Sada. Ali bez daljih duženja, ajde da krenem sa holom i eto, nadam se da ćete uživati, pa ako vas interesuje šta se sve to nalazi u ovom holu, ostanite do kraja videa. Hajde da krenemo prvo od Zara Home hola. Zamalo da ovdje bude još jedna korpa, međutim, Igor kao ajde, ne moramo sada da je kupujemo. Iskreno vidjela sam jednu koja mi se malo više sviđa i ona se nalazi u stvari može se kupiti u jao, kako se sada zove ta radnja, našla sam je preko Instagrama i dopale su mi se neke korpe, ima ih u tri dimenzije, ali ja to moram da vidim uživo, jer vrlo često se desi da ono, kako vidimo na fotografiji, ne izgleda tako uživo ili da su dimenzije manje, tako da ja nisam htjela da rizikujem, da naručujem online pa ću otići da pogledam. A ovo što ću vam sada pokazati, neću vam pokazati sastavljeno, jer očigledno nije sastavljeno, i ovako dobijete kad kupite u Zara Home radnji. Ovo smo kupili u Novom Sadu malo pre i u pitanju je korpa za veš koja izgleda kao da je od pruća, dakle pletena, međutim ona je u stvari od metala, a obavijena je nekom plastikom ili čime već, dakle prilično je velika. Dimenzije će se super uklopiti, ili ti nama će se super uklopiti ove dimenzije za kupatilo. I vidite, ima ovu vrećicu koju možete da izvučete i da operete, da se ne bi tako razvlačila kad se zaprlja. Koštala je 6000 dinara, 5990, i ima i manja ovakva, ja mislim da ona košta možda 4000, stvarno nisam sigurna, manja nam nije odgovarala, tako da smo uzeli veću. Igor će sada sastaviti, a sa nekim od vlogova ćete vidjeti kako izgleda. I mnogo mi se dopada oblik. Dakle, oblik je pravougaonika. Nije okrugla, nije kao kockasta, već je drugačijih ili različitih dimenzija stranica. I ovo mi se baš dopalo. Iskreno sam vidjela na sajtu i mnogo mi je drago što je bilo u radnji da možemo da je vidimo uživo. I Igoru se jako dopala, tako da smo je uzeli. Sljedeći deo hola je Lily Hall i ovo je kupljeno malo pre. Nekako mi se ne uklapa da odem do Indije ovih dana, to jest do Lilije u Indiji, i super mi je malo pre bilo što smo mogli dole da svratimo i da kupimo. Kad kažem dole, mislim na onoj Lili u promenadi u onom posljednjem spratu, dakle sprat ispod prizemlja. I šta sam uzela? Ništa posebno, ali trebali su mi tupteri, tako da sam uzela ove Lili. Nisam sigurna da li sam ih koristila, verovatno jesam. I bilo mi je sve jedno koje ću da uzmem, ali eto, uzela sam te. Zatim moje omiljene maramice za skidanje šminke i generalno za lice. Ove obožavam, dakle plave iz Lilija su mi omiljene maramice ikada za lice. Ako niste probali, probajte. Inače vidim da su poskupile, sada su 195 dinara, u vreme kad sam ih ja kupovala bile su 95. Zato što sam posle toga kupovala i neki drugi i dobila sam na poklon od Dragane i nikako da potrošim. I imam još jednu koju ću vam pokazati u nastavku i eto, nešto se nije pogodilo i mislim da ih nisam ni nalazila ovdje kod nas. Međutim, koliko vidim, lepo su poskupile, dakle duplo su skuplje. Ne, ja ću da poludim od Igora, s obzirom da je 50 puta prekinuo. Trenutno sam krenula da pričam o toniku koji sam kupila ponovo i ovo redovno kupujem. Ovo mi je omiljeni povoljni tonik i jako je dobar, on iz DM-a Roze. To ste vidjeli u nekom također od holova, a nije sve odavde za mene, već nešto i za poklon. Vidjet ćete već u nekom od narednih vlogova šta je za koga. Sve u svemu, ovaj tonik vam je super na povoljnijoj strani, pa ako niste probali, probajte. Zatim, ovo je fenomenalna stvar, vidjela sam je malo pre, tako da sam kupila još jednu. U pitanju je dezodorans krema, vrhunska stvar ako niste probali, u obliku je kreme i radi posao savršeno. Meni radi posao sad, za nekoga ko se možda malo jače znoji, možda neće odraditi tako savršen posao. Ovo me toliko dugo privlači da kupim, da probam.
U pitanju su ove neke Velneine limitirane serije gelova za tuširanje i losiona za telo. Videla sam da ima i losiona. Ovo je konkretno Caramel Donut. Kao eto, nekako je karamelizirana krofna, može tako da se prevede, krofna sa karamelom. Verujem da miriše fenomenalno, nisam otvarala i pomirisala sam losion, ovo nisam, ali savršeno deluje. I kupila sam jedan body butter, kad sam videla cherry blossom, morala sam da ga uzmem. Mislim da mi je ovo nekad neko rekao da ima u Liliju, međutim kod nas ovdje u Indiji ja to nikada nisam našla i evo sad prvi put iskreno vidim, mada da li ovdje piše da je limitirana kolekcija? Ne, onda vjerovatno nije, ali kažem, ja je prvi put vidim ili se ne sjećam da sam je ikada vidjela i uzela sam, eto, da probam, 300 ml ima. I mislim da bi to bilo to što se tiče Lilija. A maramice koje sam htjela da vam pokažem, kupila sam u Maxiju i baš su Maxijeve, dakle piše gore Maxi premija i ima 25 sa micelarnom su vodom. Voljela bih da probam i njih, zašto da ne, pa ću da vam javim utiske. Nisu bile skupe, eto, toga se sećam i to je onako karakteristično, a za ostalo ćemo vidjeti. Gdje li sam ja uzela ovaj omekšivač, ne mogu da se setim, možda sam uzela u lokalnom drugstoru, možda sam uzela u Maxiju, ne mogu tačno da se setim, nije ni bitno na kraju krajeva. Čini mi se da ste mi preporučivali ovaj kokolino, ja ne mogu da se setim da li sam njega probala, jer jesam probavala neki kokolino. Mi smo inače danas po prvi put istestirali mašinu za pranje veša i mašinu za sušenje, ceo sprat je mirisao i čak se dole proširilo kad sam otvorila vrata. Ovaj sam koristila i divan je zaista, i baš ću da vidim ovaj veš koji je osušen u mašini da li se osjeća sada. I evo sad ću novu turu da osušim u mašini pa ću da vam javim u potrošenim proizvodima ili u nekim prvim utiscima. To bi bilo to. Ja sam propustila ovo. Da, kupila sam i još jedan ovaj u Liliju. Ovo uglavnom kupujem u, ne u Maxiju, izvinite, u DM-u, ali evo sad sam naišla na njega u Liliju u promenadi i uzela sam. Ovo je najjači, dakle baš ovaj Belly Moschus Tesori Oriente omekšivač, najljepši od svih i najjači što se mene tiče i što se naše tržište tiče, tako da to bi bilo to. Još smo nešto usadili, pa ja sam se sve pomešala. Ovo je Igorova želja, inače ovo je moj omiljeni omekšivač ikada. U pitanju je plavi Lenor, ali to više nije to. I iskreno ne znam da li će se ikada vratiti taj kvalitet. Uzeli smo ovaj veći, bio je na popustu. 450 dinara je trenutno u Liliju, pa eto, probat ću, možda će se sad osjećati kad sušim veš u mašini, više nego što se osjećao ranije kad sam sušila klasično. Tako da držite mi palčeve, ja kažem, predivan je, zato što ranije kad protrljate nešto što je oprano njime, stvarno se osjeti dugo. Ovo je također kupljeno ne znam gde, ali hoću da vam kažem da je meni ovo najlepši osveživač za WC šolje. Sad, pošto imamo malo drugačiji sistem i princip WC šolje, nema ovo za šta baš da se zakači, vidjet ću kako ću uspjeti da ovo da iskoristim, ali preko zatvorenog pakovanja miriše na limun i kažem, ovo mi je najlepši osveživač ikada što se tiče svih tih osveživača tog tipa. I kupila sam krpe malo pre u Univer Exportu, 4 komada ima, vidim da je veća površina, volim veće Trulex krpe i vidim da nisu debele, što mi je super, 3+1 gratis. Perex je brand, nisam nikada koristila ovaj, pa ću vam definitivno javiti kako mi se pokazao. Za ne verovati šta sam našla u Univeru, tarararam. Ovo nije pakovanje kakvo sam, i sad sam zbunjena jako, kakvog se ja sećam kad je u pitanju romansa. Ovdje gore piše Medela, a ovdje dole piše Ravanica. Nije mi jasno da li su to dva različita brenda, pa su se udružili ili šta su uradili, ali kupila sam romansu. Ovo je romansa sa lešnikom, dakle ona klasična kakve se sećam, i romansa sa kokosom također kako se ja sećam. Međutim, da li su iste, nemam predstavu. Ajde da otvorim samo da vidim izgled.
Jao, jeste. Tako je ovo nekad izgledalo. Jao, još ako je ukus taj. Evo kako izgleda sa kokosom. Koliko je to bio lep keks. Keksokolač. Da li je još neko volio romansu, ovo mi je takva nostalgija, baš mi budi nostalgiju i pamtim ukus. Tačno ću znati kako miriše i miriše i diše i kakav je ukus. A što me podsjetilo na romansu, prekrašni kolačići koje sam dobila od Sandre, prijateljice iz Hrvatske. Tako da ako ovo vredi kao prekrašni kolačići, to jest ako je ovo isto romansa, onda Sandra da znaš da eto imamo nešto što se može uporediti sa prekrašnim kolačićima. I mislim da imam samo još tri stvari. Dve su kupljene u Pepku. Ili prvo da vam pokažem ovu. Ovo je baš simpatično za led i mnogo mi se dopalo što su veće i dublje ove pregradice za sam led i u obliku su limuna, ananasa, jagode, jel tako, i ovo su neki kao listići. Planiram eto da eventualno pravim neki koktelčić u toku leta i nije ovo baš sad najzahvalnije, mora da bude neka ravna podloga na kojoj bi se stavilo, ali baš se radujem da iskoristim i čini mi se da je bilo još nekog oblika, ali ne mogu da se setim kog, eto meni se ovo dopalo, to sam uzela. I uzela sam još jedan tag za kofer, dakle ovdje se može upisati ime, mnogo mi je bilo slatko, tako da nisam mogla da odolim i uzela sam, ima u razno raznim nekih oblicima, nema limun, sigurno bih uzela da ima limun, sjećam se da ima ananasa i avokada, mislim, tako da eto, to sam također uzela. I jedan časopis za kraj, u pitanju je Brava Kaza. Ovo mi se čini da sam nekada kupovala tu i tamo, ne svaki broj, ali po neki onako, po neko izdanje. Eto, radujem se da probam, da prelistam i hoću tu korpu koju sam namenila za jedan deo tamo gdje sam izbacila jedan stočić, u nju hoću da stavim časopise, to mi je nešto sad trenutno lepo i nadam se da će mi se i dalje sviđati, ali u potrazi sam za tom korpom pa ću vam pokazati ukoliko budem nabavila to što hoću, znam da hoću zato što sam tako zamislila i trebalo bi da bude tako. To bi bilo to. Ja sam, čini mi se, vama sve pokazala, kao što rekoh, mini haul nije mnogo veliki, ali najveći haul biće kupatilo koje jedno čekam da bude gotovo i naravno da ću snimiti da vidite kako je to ispalo. Vi lajkujte video ako vam se dopao, pretplatite se na kanal i naravno pišite u komentarima ako imate neku preporuku za mene, jer uvek cenim dobru preporuku. To je to, ljubim vas mnogo i čujemo se i vidimo u vlogu, ja se nadam. Ćao!